Silovit početak dvoranske sezone imala je Ivana Španović koja je na otvorenom prvenstvu Vojvodine skokom od 6 metara i 63 centimetra postavila novi državni rekord u skoku u dalj. Povrede i sve nedaće koje je imala prošle sezone polako padaju u zaborav. Ostaje nada da više neće imati takve pehove i da će brže napredovati. Bilo je zaista teško s obzirom da je to bila onako prva veća i ozbiljnija povreda, ali na kraju najlakše je kriviti nekog. Krivi smo svi, najviše se kriva ja, što je to, loša sreća me poslužila, nisam dovoljno čuvala šta god je u pitanju sada i za mene i zajedno sa svojim timom radim ka tome da se vratim na mesto, na vrh gde sam i bila, gde sam i počela. Bazične pripreme za ovu sezonu Ivana Španović je obavila u Južnoj Africi na temperaturi od 35 stepeni iznad nule. Spremna je i željna novih takmičenja, od kojih je prvo miting u Lincu, a kasnije sledi evropsko prvenstvo u Göteborgu. Nisam dugo skakala u dvorani, zaista ne znam šta bi mogla da očekujem, ali naravno finale uvek onako u mislima i to je nešto što bi sad već trebalo da postane neka normalnost i učestvovala sam svi tako čim gde god nastupala, ali naravno da oborim i rekord sa otvorenog. Na mitingu u Lincu najveća konkurentkinja novosadske atletičarke će biti Amerikanka Fuimi Imo, koja ima rezultat od 6 metara i 81 centimetar.